Ova mini fabrika vode je pre svega napravljena da bi eliminisali mutoću koju smo imali povremeno, možda svega nekoliko dana u vodini, ali tada nam se dešavalo da pola grada, odnosno Tijabara, ostane bez vode, odnosno da ne bude po pravilniku kvalitetu vode. Uložili smo poprilično truda i mnogo sredstava, znači 1.700.000 evra će ovo koštati, ovo postrojenje za preradu otpadne vode. I time naravno dobijamo ovaj kvalitet vode koji želimo i koji nalaže pravilnik o kvalitetu vode. Mi nikad nismo imali prevelikih problema, kažem, kada je kvalitet u pitanju. Mi nemamo teške metale, nemamo arse, nemamo neke druge stvari koje ima u Vojvodini, ali, kažem, želeli smo da otklonimo i mutnoću i mislim da ćemo u tome svakako uspjeti kada ovo bude, čini mi se, možda za jedno mjesec dana sve gotovo. Pored toga, povećali smo i kapacitet. Znači, do sada smo vode imali nekdo oko 200 litara u sekundi, to je bio kapacitet ovog postrojenja crpnog, a sada ćemo imati 270 litara, tako da će na neki način i grad imati veću količinu vode u letnjim mjesecima kada to bude najpotrebnije. U ovom trenutku, što se tiče količine vode, to nije neophodno, ali kada poželite da imate veću količinu vode, potrebno je najmanje 2 do 3 godine da to realizujete. Upravo zato smo pokušali da razmišljamo malo unapred, da predupredimo eventualno neke klimatske promjene koje mogu da se dešavaju, tako da će Pirot imati i kvalitetu vode i dovoljno količine vode. Ovdje ćemo imati novu tehnologiju koja će se primenjivati samo u onim trenucima kada imamo mutnoću. Znači, ono što nikada nije neophodno, nećemo tretirati vodu nikakvim hemikalijama, jer želimo da izvorska voda onakva kakva je dođe do naših potrošača. Ali mešač vode i sva tehnologija koja je potrebna da se ta mutnoća, koja može da bude preko 20 entu jedinica, da svedemo do jedne, stoji nam na raspolaganju. Tako da jeste to neka nova tehnologija, ali ovdje ste vjerojatno vidjeli i mnogo automatike ima. Znači, isključit će se ljudski faktor poprilično, znači merači mutnoće, automatsko ispiranje filtra, zatvaranje ventila, kako god hoćete, to je nešto što već imamo u okviru SCADA sistema, sada ćemo imati ovdje na ovoj crpnoj stanici. Znači, potpuno automatizovana jedna fabrika koja će dati pouzdanost i sigurnost i ona isključuje te neke ljudske faktore ili ljudske propuste.